jako žao, mora si s nama gore za zadnju stvar, kužiš. Samo doći tu. Nema tih fora, moraš doći gore. Ajde sad, ja vidim vas, koliko ste prijatelji sa ovim dečkom ovdje. Danas je bio za Edina, jebi. Skupilo se koliko se god dalo za njega, došli su svi koji su trebali, evo nam je drago. Nastup je prošao kako treba, to je najbitnije. Čiga je, sve okej. Okay. Znači, znate Edina inače ili? Znamo ga, kako ne. Najbolji prijatelj. Nije, evo mislim, ne možemo reći najbolji sada, ali ono, znamo ga, repamo s njim. Uveli smo ga u to tako, no, ne samo mi, nego ima tu i fanatika i svi. Kako se pura hip-hop. Hip-hop! Pura hip-hop. Evo ga, evo ga, evo ga. Živite, to je tu. Bilo je odlično. Je Poznić možda Edina? Da, prijatelj mi već 10 godina. Edina, znam ne, ali je bilo loš. Šta je bio? Ozbiljno bilo loš. Svaka čast za njega i baš mi drago da je zbog njega, ali je bilo loš. Včeras je bilo da ja Edina strava, momak. Svaka mu čast. Samo nek gura. Nek se drži. Kao prvo kojiš, ja ne znam Edina, ali ovo je nešto predivno što je rekao, organizirala. Mislim da se ovo nije osjetilo jako dugi niz godina u Rijeci i da se svi podignuli. I ovo fakat ne mogu vjerovat, kojiš da se svi reperi okupili i da se svi ujedinili. Da su ti humanitarni koncerti lijepo. Za sam to i ne samo za to, nego za bilo šta da je uvijek humanitarno i treba to i u ovom gradu ima jako puno, recimo, sad u situaciji. Večeras je bilo pre dobro. Meni je bilo da ja sam se malo uva razočarao, bilo je premalo pjesama, a Edina inače znam iz viđenja sam. Ja isto Edina zna iz viđenja, onako, dobro, dečko zna doći, tamo ja blizu njega živim, pa sam. Ovo je nešto predivno, ali to predivno je upravo ono što Edin služuje, jer Edin je i predivan i više nego predivan. I hvala organizatoricama i objema Irenama i Gordani, hvala svim sponzorima, hvala svim pokroviteljima i mojoj Rijeci kao jednom od nekih pokrovitelja. Stvarno i toj divnoj djeci što su uključili u ovaj humanitarni koncert i uopće ovu humanitarnu akciju, jer nije tu bio samo koncert, mi prikupljamo sredstvo za uključenje Edinovo. Nadamo se da ćemo uzeti barem bijelić troškova koji su Edinovi pokriti, jer nadamo se i liječenju u Americi. Tako da evo, nadamo se da smo ovime ne samo prikupili jedan dio sredstava, nego jedino učinili jedno lijepo djelo, on voli, on obožava, rep obožava i pomoći osim što zbirka poezije, njega reperske izlazi, te njegove operske, sa pjesama, mislim da smo ovdje učinili i evo, jedan njeg doživljaj i da je to sve konkretno, mislim da bi se evo stvarno mogli odreći. A ekipa prva liga, ono, zahvaljujem svima, stvarno, super, predobro. Šta da kažem, pozdravljam sve, zahvaljujem se svima i svaka čast izvođačima, svima i publici. Dobro se svima, ali neka, jesu li dobri? Ej! Opa! Jedan i jedan i su dva, jedan i jedan i su dva, jedan i jedan i su dva, jedan i jedan i su dva.
pa bude Mazuranić. Prekve Paradić, ja ste Marulić, kao Bura Zrte Stačević. Da bi kopa bude Mazuranić, ja ste Paradić, prijate Marulić, kao Bura Zrte Stačević. Da se predstavim poznam što sam došao i što radim. Intelektualni nasilnik, intelektualno gradim. Samo dobri umiru, ja sam pokvaren do kosti. Prijatelje, prijatelje, dok ostali su gosti. Ali ovako šta, ono svaka čast, da ste se odazvali. I svaka čast Edinu i njegovim roditeljima, ali i tim profesoricama, ja ne volim profesorice inače, ali ove profesorice su zakonje, svaka im čast, to ću. Sjećam se vremena kad ne jedna nije htjela, sad je svaka odigrala zbog slave i velikana. Svaka priča o ljubavi, još jedni po dubravi, kad smo kupa prošle godine, smo svako bili šugavi. Vidim kako reperi sa tuđe žene odvode, svakoj curi svina, sve nas trebaju kodina, daj gotive i dina, da te malo bolje zapazi, pusti novi diva, znaju da si taj magazin. Nemoj me pitati zašto ne repamo ljubavi, činim u dubravi, moji stikovi su bugavi. Ljubavi, profesorice Irena je došla ovaj do nas. To jest do mene, ono i onda je zvala i objasnila o čem se radi. I čak su mi preko interneta poslali prije toga da će me zvati jedna profa, kaže ovaj, u vezi toga i toga. Tako super, dogovorili smo se, došli smo ono podržati i odlično ispalo i baš nam je drago. Zadovoljan nastup. Radimo ono, da, nastup odličan, super je publika bila, odlično. Nešto van serijski, ono, puno sam tih humanitarnih akcija odradio, ali ovo je ipak ovako prisnije kad krug jedan, može se nazvati obitelji, ono, prijatelji iz škole, profesorice, svi dobri ljudi u gradu, ovaj, kad se skupe i kad se napravi ovako nešto. Mi možda nećemo skupiti, ne znam, neke milijone večeras, ali ono, mislim da ćemo skupiti dovoljno za ono za šta treba jedi. Ja sam uletio nakon što su Edo, znači treba biti, pa je on kazao jer ide za Izrael. I uče ono, Edo me zove, Mu me zove, svi me zovu, ajde kao uleti kao on, ja ne mogu please ovo ono. A mi smo bili uče u nastupu Križevci. Malo se raspadam, ali dobro, i ja sam rekao, ajde, šta sad? Ja sam sudjelan na jednoj takvoj humanitarnoj akciji u Osijeku, ali nije bilo ovako i jer nisu, tamo su samo učenici i prijatelji pomagali, a ovdje su te profesorice i stvarno ono, ja, evo, to smo se smijali, kažu da će nam biti menadžerica od sada, znaš, a stvarno su se potrudili i svaka čast. Jer oni to ne znaju raditi, ali nije stvar znanja, ni znanja, nego stvar da su oni imali volju, ono, nemoguće, kužiš, i htjeli su stvarno to pomoći. I to se sve prenosi na novo te neka, ono, energije. Stvarno svaka čast i meni drago da sam mogu pomoći, ja sam pomogao što sam mogao i drago mi da sam mogao i stvarno svaka čast. Profesoricama i prijateljima od Edina i Edinom i njegovim roditeljima, što su svi nekako skupa složeni. Jesi upoznao Edina? Jesam Edina. Super dečko. Mislim, meni ono, vidim u njega svi ono totalno podržavaju, ono totalno ono, ja mislim da njemu ono od ovog može biti samo bolje, ne samo što smo se skupio novac, nego ovako te neke podrške, ono, znaš. Tako da ono, pozdravi, Edina. Yeah.
ode sve i sustav. Tu je gospod došao. Tu je gospod došao.